Lopovsko preduzeće, Pajseri, Kalauzi, Burgija, samo vam dinamit fali. Ajde bre, Pantiću. Telefon štuca, radijator curi, šteker razvaljen, samo struje što me ne ubije, a ti si uvatio za tu roletnu kopijan za pol. Izloži! Dobit ćeš otkaz iz preduzeća. Donesi još jednu turu, naplatit će račun. A šta ovde funkcioniše? Pita ti me izvini. Tužba za neplaćenu kiriju, vodu đubre, mesec mart. Papiriti razni, više komada. Popišom ti se na marker. Kako može da nema? Da li se Pantić opametio? Pa naravno da nisi okan sklopio, Pantiću, jer po ceo dan čitaš erotski romani, Pantiću. Naravno da nisi okan sklopio, Pantiću, jer po ceo dan čitaš erotski romani, Pantiću. Dok mi zapinjemo iz petine žile da iščupamo preduzeće iz ova govna, Pantić na svom radnom mjestu čita erotski romani. Na Bahamska ostrva se štunčaš duša. Ne, drugovi, on ne samo da se ne osvrće, već i nasrće na mene i vređa. Jer mu se može, drugovi, jer je pun devize ko šipak. Pali ti 30.000 maraka, jer? Pa si došao nas da razjebeš. Da je ovo? Revolver, druškane. Petučenko, molim. Druga devetka ima da ti ispušim ko švajcarski sirbu. Likvidirat ću te tu bez novca. Ovdje imam sve upućene mi inkriminacije na moju adresu. Pošto je pisac je Astal nasilno obijen, u fioki isto, nađeno je sledeće. 1. Kožna tašnica, Strajtešus, u zagradi Kederu. Kako može da nema? Kako može da nema?